Proteklog vikenda u Nišu, Udruženje Zaoplanet je organizovalo akciju druženja sa životinjama i jahanje ponikonjića u parku Svetog Save. Akcija je imala za cilj da podigne svest ljudi o potrebi lepog obhođenja prema životinjama, kao i da se prikupe prilozi za obezbeđivanje hrane za životinje tokom zimskog perioda. Gospodine Stojanović, ovo je već druga akcija kako se deca druže sa životinjama, zahvaljujući zapravo vašem udruženju i svim onim aktivnostima koje vi imate u toku godine. Upravo tako, prva aktivnost koju smo organizovali takođe u Parku Svetog Save bila je povodom Svetskog dana zaštite životinja i bilo je veliko interesovanje i zainteresovani građani su eto, tražili da još jednom organizujemo ovu akciju ovde u Parkiću, pa smo odlučili da ovaj vikend bude zo vikend za naše mališane, gde ćemo kroz igru i druženje sa životinjama koje smo doneli iz zoo kutka i kroz jahanje poni konjića malo podići svest o pravilnom obhođenju prema životinjama. Ovo, mi se nadamo da će i sutra biti ovakav odaziv kao i danas. Naše životinje su zaista srećni i radosni jer vole da se druže sa, mla, sa decom, vole kad ih deca maze, kada se hrane, ali mislim da su mališani oni koji su najsrećni danas ovde u parkiću. Svi koji su došli u park mogli su da se druže sa zaista prelepim i ljubkim životinjama na obostrano zadovoljstvo. Danas imamo sedam životinja, sve su različite vrste, u pitanju su poni konji, šetlan poni, zatim patuljasta koza miljana koja je ove godine osvojila izbor za kraljevskog ljubimca Srbije, zatim afrički tvor ili takozvana feretka luka i tu su naši patuljasti kunići koji zaista ovaj, okupiraju pažnju naših mališana. Akciju je podržala gradska opština Medijana koja je udruženju dozvolila održavanje akcije u parku Svetog Save.